Ja u 11 godina sam u svakom trenutku i na svakom mestu mislio ne samo na Srbe, već i na Bošnjake. Jednako koliko i na Srbe. Molim vas da samo razumete da je cela Srbija jednako vaša zemlja koliko moja, Rasimova, koliko naša. Cela ova zemlja je vaša zemlja. Pazar nikad nije bio bolji, lepši nego što je sad. I mi ćemo to da nastavimo. Vučić je uradio u Pazaru sve što je obećao, čak i više od toga. Rezultatima permanentnog ulaganja u zdravstvo već sada svedočimo. Posebno zahvalnost iskazujem predsjedniku naše zemlje što ulaže u zdravstvo Novog Pazara i cele naše zemlje. I sada je došao trenutak da se 17. decembra radujemo toj velikoj, veličanstvenoj, najvećoj pobedi koju ćemo da ostvarimo ikada. I ovde u Pazaru pobedimo ubedljivije nego ikada. Da ih pobedimo, da gradimo i da radimo zajedno. Srbija i Pazar ne smeju da stanu. Živela Srbija, sve najbolje vam želim. Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane.